Dobar dan, ja sam Irina Šaronova, studentkinja sam prve godine multimedijalne produkcije na Fakultetu savremenih umetnosti. I danas hoćemo da pričamo o predstavi koja se zove Puškin slučaj. Mi smo tu sa glumcem Danijelom Kovačevićem. Mi smo napravili predstavu koja je osnovana na Puškinovih priča, to je Mečeva, kako se zove, Pucanj, Gospođica Seljanka i čuvar poštanske stanice. To. I naš reditelj Filip Vinogradov došao iz Rusije, ja sam iz Rusije, i on je napravio predstavu baš neobično, originalno, zato što on je stavio Puškina u savremeni kontekst u Srbiju i svaka priča dešava u Srbiji i to je baš zanimljivo zato što on je istražuje neki drugi kontekst, istražuje ulogu svakog čoveka u ovoj priči i kako sve to dešava u Srbiji. Je li tako? Pa jest, u principu, šta je tu zanimljivo? Znači, Puškin je pisao negde početkom 19. veka. Da. I ljudi ovde, publika, znači svi oni koji su se susretali sa Puškinom, susreću se uglavnom u školi. Mm-hmm. Mislim, kad je u pitanju njegova poezija, ona je toliko, moje mišljenje, toliko je genijalna da je to zaista teško prevesti na drugi jezik. Ja mislim, eto, ja imam sreće da znam i jedan i drugi jezik, pa znam kad čitam to na ruskom i kad čitam na srpskom. Ima razlike. Po meni ogromne. Tako da u suštini, znači naravno mi svi znamo za Puškina, ali mislim da ne poznajemo njega toliko detaljno koliko ga Rusi poznaju, što je logično. Naravno, zato što mi učimo Puškina od 6-7 godina kad idemo u prvi razred u školi, neke njegove priče i kroz ceo život idem sa Puškinom i to je baš veoma bitna neka stvar u svakom čoveku iz Rusije. Pa to. I što će reći da ga mi svi ovde doživljamo kao neku lektiru. To je kao lektira, to sam završio završio sam to u osnovnoj i u srednjoj školi. Znam za Puškina, to je važno. Znaš, ako me neko pita ko je Puškin, ja znam ko je Puškin. I onda u stvari ne poznajemo ga toliko dobro. Da. Ali iako je on pisao to početkom 19. veka, ono što je jako zanimljivo je da su ta njegova dela aktuelna jednostavno i dan danas, kao i dela svih velikih pisaca. Da. Mislim, ti kad uzmeš, knjigu Derviš i smrt, ti u njoj možeš danas da nađeš rečenice koji su aktuelnije danas nego tada kad je pisana ta knjiga. 100%. Tako isto za Puškina. I mi smo uspeli sve te priče, inače to je prvo prozno delo Puškina, mislim da je to važno da se kaže, koje on pisao, zanimljivo je, pod pseudonimom. Dakle, on nije znao kako on, nije bio siguran kako njemu proza bi išla i on je napisao te pripovetke i objavio ih pod pseudonimom i međutim to je eksplodiralo posle, naravno, i tako dalje, bilo strašno čitano, tako da je on u jednom trenutku to prihvatio. I uglavnom, sve te pripovetke su i dan danas aktuelne na ovim našim prostorima, pošto mi obuhvatamo u našoj predstavi malo šire od Srbije. Tako je, da. Tako da, eto, mišljenje publike je definitivno da je to imalo smisla. Samim tim je i zanimljivo. Zanimljivo jer nekako smo uspeli, super je što smo uspeli da približimo publici Puškina smo uspeli da približimo. Moramo da kažemo povijesti Bjelkina, to se zove. Tako. U stvari, Bjelkinove priče. To. Da. I htjela da kažem, ti si rekao da više od Srbiji, to smo kao napravili predstavu ne samo o Srbiji i za mene to je bilo baš zanimljivo kad smo počinjeli da radimo u ovoj predstavi kako vi glumce radite, zato što ja sam radila u ovoj predstavi kao asistent reditelja i bila tu od početka i do kraja kao da znam sve procese koje dešava u ovoj predstavi. Za muziku, za titlovi, mi imamo titlove u ovoj predstavi, ceo predstava je na srpskom jeziku i imamo titlove za rusku publiku i tako da za meni je bilo svaki korak, svaki trenutak u stvaranju ove predstave baš zanimljiv zato što stvara se ozbiljna, profesionalna predstava. I kako vi glumci radite i kako za meni bilo zanimljivo kad ti si naučio našeg drugog glumca Nikolu kako da radi ovaj akcenat
hrvatski ili ne znam što. Crnogorski. I vi ste bukvalno sa papirom kao svaku reč morali da napraviti kako to dešava i svaki put kad gledam ovo deo pucanj, monolog Nikole i za mene, ne znam, zanimljivo da vidim kako sve to dešava na kraju i zbog toga sam htjela da kažem da ova posao producenta, asistenta, reditelja baš je zanimljivo zato što stvara se neka magija, nešto i da mi možemo da gledamo kako glumci rade na predstavi i htjela sam da pitam kako je za tebe bilo da radiš kao glumački ovu predstavu. Pa super je, mislim, super, prosto ta estetika koju reditelj se inače zove, nismo rekli, ne znam rekla. Dobro, Filip Vinogradov. Da, Filip Vinogradov. I da zaista ima čovjek koji ima jednu posebnu estetiku. Ja sam u Srbiji imao preko 100 premijera s različitim rediteljima, do sad, u karijeri, možda i više. Ne vodim. Ja sam jedan od onih glumaca koji ne vodi evidenciju, da. Ali on zaista ima tu neku vrstu, ima nečega magijskog. Da. Nešto kao iz svemira, kosmosa. To. Nekako on to kombinuje i onda te jednostavno to obuzme. Mislim, kad bilo koju predstavu radiš, ti imaš taj prvi početni period gde istražuješ, čitaš, tražiš, ništa ti se ne slaže, sve ti se slaže, onda izađeš, odigraš to na scenu, onda to ništa ne valja. Da. Pa znači pipaš i onda se desi jedna proba, ali bukvalno sve legne na svoje mesto. Znači od tog silnog nekako ti sam uzmeš i profiltriraš te stvari. Kod Filipa to nekako ide nekako lagano, spontano, nekako se slažu kockice. Ja imam poverenje u tu njegovu estetiku. Sviđa mi se kako gledao sam i predstavu kojim ja ne igram, u smislu koju on režirao. Sviđa mi se kako to izgleda vizuelno, kako deluje na mene. Tako da zaista je uživanje. Potpuno slažem se, zato što Filip, morate gledati njegove predstavi, zato što on ima neki pogled na sve, neki drugačiji pogled i ti ne možeš da zamisliš kako čovjek može to da ima u svojoj glavi. Bukvalno, zato što on kao baci nešto ovako, vi stanite tu, opa, i sve dešava kako treba i sve dešava baš neobično. Ne znam i to je isto magija kao moje iskustvo kao asistentke da mogu da vidim kako radi majstor. To da kažem. I ti u ovoj predstavi imaš nije baš standardna uloga, ti, kako da ne spojlujem ovu predstavu. Prvo ti pričaš i na ruskom i na srpskom ove predstavi. Da. I moramo da kažemo da to je da ova predstava je baš bitna zato što spoje dve kulture, rusku i srpsku. I šta ti možeš da kažeš kao za svoju ulogu da kad pričaš na ruskom tebi to okej, kao da glumiš predstavu malo ovako. Slušaj, mislim, ovo si sad bacila udicu to za kao da spaja dve kulture. Mislim da je to stvarno važna stvar. To je, ne znam, ima komentar neki posle naše predstave od prijatelja jednog iz Novog Sada, koji je inače Rus, koji je došao i pogledao predstavu i bio je potpuno kao, čekajte ljudi, vi ste jedino mesto gde se ja mogu da dođem i kao da nisto mestu sretnem i Srbe i Ruse i da nekako imam neku razmenu energije, jer mislim, kakva je objektivna situacija sve kad pogledaš. Nekako su se te dve skupine ljudi razdvojile. Da. Znači, Rusi idu na neka svoja mesta, mi Srbi standardno idemo na svoja mesta i tako dalje i nikako to da se nekako pomeša, kao da postoji neka nevidljiva granica između toga, što ja iskreno ti kažem, nemam odgovor. Ja ne znam zašto je to tako. Pa, navikli su Rusi da radi ovako i kao da. Ne znam, ali hoću da kažem da eto, mi smo to, znači ta predstava generalno je mesto tog te neke razmene, pa makar na energetskom nivou, ali siguran sam da neko posle predstavi nešto uveren sam, mislim, bio sam prisutan da je neka srpska publika sa tom ruskom nešto razmeni par rečenica priča. Meni su rekli neki ljudi ko je došao i kao
kad sedeš na predstavi i znaš da u nekom trenutku neki srpska publika smeje se ili nešto kao reaguje, a ti kao Rus ne razumeš zašto i pitaš posle predstavi, ja sam čula kao komentari, pitali su ljudi kao, a zašto vi ste smejili se tamo? I mene su pitali i posle toga neki ljudi traže u Google, u internetu neke stvari koje je baš kao srpski ili da kažem kao u kontekstu Srbiji, zato što zanimljivo kao da ti dobiješ neko znanje posle predstavi za rusku publiku, za kulturu Srbiji, nešto za kulturu ljudi koji su pored tebe, oko tebe, smeju se i hoćeš da približiš se sa njima. Tako je. I to je bitno za našu predstavu, mislim, jedno od važnih stvari. Pa definitivno. Mislim, to je ono kad smo mi osnovali pozorište, u suštini to je negde bio jedan od naših ciljeva da nekako te dve kulture zbližimo, koje su, one jesu same po sebi bliske, samo da postoje uvek postoje neke začkoljice, neke sitne stvari koje treba čovjek da otključa da bi one bile potpuno jasne. To. A za ulogu si me pitala... Da. Pa, mislim, znaš, to kao prepričavati svoju ulogu, to uvijek mač sa dve oštrice, jer mislim, ako prepričavaš ulogu, prepričavaš i predstavu, kao, znaš, postaneš težak spoiler, ali šta je zanimljivo? Šta je zanimljivo generalno za sve uloge? Mi u ovoj predstavi igramo svi po nekoliko uloga, koje menjamo munjevito na sceni, tako izrežirano. Zanimljivo je ono što je meni kao glumcu zanimljivo je da moj lik kog igram u predstavi, on zna da je u Puškinovom delu. Dakle, on zna da je u predstavi. I on pokušava, obzirom da se predstava zove Puškin slučaj, on pokušava da nađe neki slučaj kako bi izašao iz svega toga i uradio nešto slučajno što nije ni u predstavi, što nije ni u to jest kako mislim, to je ta neka težnja, ajde kažem, za slobodom tog lika koju on pokušava da postigne od početka do kraja predstave. I mislim, ta borba njegova, mislim, super je to zanimljivo. To je baš zanimljivo i to je nevjerovatno i vi morate da pogledate zato što ne možemo da objasnimo kako to funkcioniše kad ti sedeš u sali, zato što imamo neki, kako da kažem, взаимодействие. Saradnju sa publikom. Da, vi niste samo gledac predstavi, nešto, da kažem, više od toga. Da, još htjela da pričamo možda o producentskom poslu, o tome kako stvara se predstava, zato što ja studiram produkciju i moj posao da znam kako da od početka do kraja stvara se predstava i kako to prostor, ljudi, ekipa, sve stvari, društvene mreže, kako da nađeš publiku i naravno to nije baš lako ponekad. Da. Pa ne, prosto, eto, ja imam prilike da igram u zvaničnom državnom pozorištu, član sam ansambla već dugo godina, a iz neke krajnje ljubavi se bavim i projektima koji su nezavisna produkcija. To je nebo i zemlja. To su dva različita posla. Mislim, verovatno publika i ljudi koji dođu da gledaju na kraju predstavu, kupe tu kartu, oni nisu svesni te razlike. A ona je, znate kako izgleda, na primjer, u jednom zvaničnom pozorištu gdje se igra predstava, kako izgleda dolazak na predstavu. Znači, sat vremena pre predstave se dođe, popriča se malo s kolegama, obučeš kostim, ako ti nešto fali, zoveš garderoberku, kažeš, fali mi ovo, ona ti to donese, ti obučeš, imaš jedno pola sata do predstave, kao koncentrišeš se i krene predstava. Kad se završi predstava, ja mogu 30 sekundi posle toga da sednem u kola i da odem kuće. A kad to je, dakle, tako izgleda kad se ode i kad dođete gledate predstavu, znači u atelje, u Narodno, u JDP, BDP, tako izgleda priprema za, znači, glumca i tako se u stvari ponašaš kad si tamo. A kad je nezavisna produkcija u pitanju
jedno 3 dana pre predstave počinje agonija, zato što svaka stvar koju vi vidite na sceni u tom trenutku, ona mora da prođe kroz moje ruke. Svaki šraf koji se tamo zavrne, zavrnuo sam ga ja ili neko od kolega. Svaki kostim ti moraš, dakle, iza toga stoji jedan ogroman posao, to je posao koji u zvaničnom pozorištu obavlja 10 ljudi. To. Da. Ovde mi to sve sami radimo i da, svaki kao pomože. Svako pomaže, da. Pomaže u svakom kao šta može da radi, ne znam, da nameštamo scenografiju, da rekvizitu, sve to, da, ne znam, da štampiramo neki materijal za svetlo, za zvuk. To je samo da se odigra predstava. A sad iza svake predstave, postoji zvanične predstave, postoji neki marketinški tim, PR tim, postoji ljudi koji prodaju karte, postoji biletar, postoji, razumete, i taj deo moramo sami da radimo, inače niko neće znati da se igra ta predstava. Tako da je, zaista... Da radimo reelsove za Instagram, da radimo plakate, da radimo objave i svaki donosi, ne znam, publiku od svog nekoj strane, da pišemo influencerima, da pišem, ne znam, na primjer, profesorima iz fakulteta, kao da dođite da gledajte predstavu, zato što niko ne zna o našem pozorištu, kao generalno, kako ti si rekao, o narodnom pozorištu, naravno svi znaju, a o našem pozorištu niko ne zna i naša cilj da bukvalno svakom čoveku ko voli pozorište i ko ne voli, ko nikad nije bio u pozorištu, da kažemo da mi postojimo i da hoćemo da pokažemo nevjerovatnu i dobro predstavu, zato što... Šta je moje lično mišljenje? Što sam ja sad sve ispričao? Da. Ispričao sam u suštini sa ciljem da kažem da bi se to sve stvorilo, da bi se sve to napravilo, potrebna je neverovatna ljubav prema tome što radiš. Znači, moraš da imaš ispred sebe neverovatan cilj, zašto baš to, zašto baš sa tim ljudima i zašto baš to hoćeš da se održi to veče. A samim tim kad ljudi rade, mislim, to je ono običajno kad radiš, ne mora da garantuje rezultat. Ali mislim da se najkvalitetnije stvari, kad je naš posao u pitanju, stvaraju upravo tim putem. Zato što tu nema kao ono, znaš, kao došao se, moram na neku probu, nego ovde prosto trčiš, radiš, guraš to ka cilju da napraviš nešto što će biti značajno. Jer to je naš, u stvari, to je naš spas u smislu da kad dođe jedan čovek i kaže, ljudi, koliko dobra predstava, on će pozvati još 3. Mislim, ako mi napravimo nešto što je osrednje, mislim, tu se ta priča i završava. Tako da, ne znam, mislim da se generalno ono što ja znam, mislim, ti si iz Rusije pa znaš koliko je tamo nezavisna scena cenjena upravo zbog zbog kreativnosti, zbog što nudi, zbog prosto tu se dešava revolucija u pozorištu. Revolucija u smislu jezika, revolucija u smislu estetike, u smislu novih stvari, u smislu... Nađeš nešto drugo u nezavisnom pozorištu. Nađeš nešto... Pa to, drugačije, eto, mi upravo to radimo. Znači, upravo to kao našli smo, znači već imamo kao taj neki tim koji upravo to radi. Mi pokušavamo, pomeramo granice. Tako. To. I samo htjela da kažem da mi smo odigrali u novom prostoru Ložionice. Prvi put mi smo odigrali tamo predstavu, a pre toga mi smo igrali u Vuku i sad hoću da kažem za Ložionicu zato što to je baš veliki prostor i mi smo bili kao prva dramatička predstava tamo. Dramska predstava tamo i mislim i to je baš dobro da mi kao uvek hoćemo da idemo napred, nešto da radimo kao da ne stanemo na jednom mestu i to je isto bitno za nezavisno pozorište, da probaš sve što da ovu predstavu vidi više ljudi. Da. I to, mislim, to je to za... Pa da, eto, mislim, samo ću da dodam to za Ložionicu, ono što je jako zanimljivo. Mislim, zaista to je nov prostor,
Ali moj prvi utisak, ja kad sam ušao tamo, ja sam bio ono čoveče, ono New York, mislim, neverovatno, zaista ima neverovatnu energiju, potpuno je nekako drugačije od svega, a onda, znaš, ono kao sa Filipom, kao kad su to pogledali, on kaže, ova estetika ovog prostora potpuno odgovara onom što mi radimo. Dakle, ono nekako, sad, dobro, to je opet, znači, ono, opet se vraćam na nezavisnu scenu, znači, mi imamo sad tu jedan, veliki zadatak da naviknemo publiku da se tamo igraju dramske predstave. Da. Mislim, mi sad, kao prolazimo i taj put, ali dobro, ne odustajemo, znači, da, mi smo snažni. Ne odustajemo zato što ta publika koja je dolazila na predstavu, ona nam stvarno daje vetar u leđe. Mislim, evo sad ovo mi što razgovaramo i to je zbog tog vetra u leđe u smislu zato što očigledno smo napravili nešto što je upravo ovo što smo pričali drugačije i neravnodušno. I bitno, važno. Možemo da kažemo neravnodušno. Pa da, znači ne ostaju ravnodušni. I mislim, da, to je za našu predstavu. Mi ovu predstavu baš volimo i želimo da pokazujemo. Mislim, da. Pa idemo ka tome. Sve ide ka tome. Znači, stvarno, svi koji žele sa svim ovim trudom, nama zaista ogromna je radost kad vidimo punu salu. To je zaista lična ogromna radost. Ne govorim sad kao karte, nego zaista kao radio si nešto, stvorio svojim rukama, bez maltene pomoći. Znači, to je ono što je rođeno. Svi smo zajedno porađali to i kao kad ta puna sala je apsolutno motor za dalje. Da, i za mene kao za producente ima stvari koje sad učimo na fakultetu i to je bitno kao ja mogu da nešto da probam kroz ovu predstavu, kao baš je velika prilika za mene da probam neke stvari koje sam naučila na fakultetu, da idem i da radim nešto u predstavi i više sad znamo neke o pozorištu, nešto o tome i zbog toga da, i ja sam zahvalna ovoj ekipi zato što ekipa je neverovatna i svi smo baš iskrene u ovoj predstavi, u ovom delu i baš volimo pozorište i volimo i hvala reditelju Filipu Vinogradovu da postoji mogućnost da mi pričamo o ovoj predstavi. Uh-huh. Mislim, hvala FSU i podcastu da vi ste pozvali nas na ovaj podcast i možemo da kažemo o našoj predstavi. Za nas je to dragocen i baš je bitno i hvala vam puno. Ja sam Irina Šaronova, studentkinja prve godine FSU, multimedijalna produkcija i glumac Danijel Kovačević. Pozorište i filma. Da. Hvala puno. Hvala.